Poštovani gledoci, dobar dan. Na tačnim časovnicima 9 sati i 7 minuta. Koliko je to u Australiji, Aleksandre? Pa jedno 8 sati unapred, što bi bilo znači 5 i 7 minuta. Popodne. Znači 17 sati. I u to vreme vi gledate emisiju Žikina Šarenica. Da, uglavnom svi gledamo, jeste. Je li tako? I to je to vreme. Boga mi imamo lep termin emitovanja u Australiji. Da. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Koliko ste dugo putovali? Pa jedno 26 sati. Iz kog mesta ste? Iz Sidneja. Svi ste iz Sidneja. Da, svi smo iz Sidneja. Cela ekipa iz Sidneja. I gosti ste ovde u Beogradu, čiji? Da, mi smo ovde gosti Imperijalnom savezu, gospodinu Gveru ovde. Sinoć smo bili tako na taj festival. I bilo je dobro. Da, bilo je super. Odlično. Izvolite, vi ćete igrati, gospodine Gvero, vi nam recite malo o toj saradnji i šta su sve naši gosti iz Australije mogli da vide i u čemu da uživaju. Pa, folklorna grupa Garilo Princip Srpske narodne odbrane Sidne je gost naš ovde u Srbiji. 3 dana će boraviti u Beogradu, potom idemo u Bijeljinu, Valjevo, Kragujevac, Niš, tako da će za tih 15 dana obići najznačajnije mesta u Srbiji i sve ono što može se videti kao turističke atrakcije, a sinoć su nastupali na letnjoj pozornici Studentskog grada, a večeras na pozornici preko puta opštine Lazarevac u okviru mini festivala druženje folklornih ansambala. Pored njih nastupile su grupe iz Ukrajine, iz Republike Srpske, Poljske i biće domaćin Lazarevac, kulturno društvo Dimitrije Tucović. Evo i to i pozivnica i molim još jedan veliki aplauz i igre iz Šumadije u izvođenju naših gostiju iz Sidneja. Izvolite, gledamo vas.
Tako se igra Šumadija u Sidneju. Mi ćemo sada na